Već danima kruševačke opštine su mirne što se tiče broja novoobolelih, odnosno ne beleži se ni jedan slučaj. Takva situacija je i sa opštinom Varvarina, o epidemiološkoj situaciji, imunizaciji i još mnogo toga. Ovog jutra razgovaramo sa Violetom Lutovac, predsjednicom opštine. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama i svim vašim gledalcima. Hvala vam na pozivu. Situacija epidemiološka se popravlja na teritoriji Rasinskog okruga uopšte. Kako je kod vas stanje? Pa i mi možemo da se pohvalimo, kao što kažete, i drago mi je da imamo takve vesti i takve podatke. Što se tiče opštine Varvarin, mi beležimo zaista pad i u broju pregleda i broju javljanja pacijenata COVID ambulanti. Jučerašnji dan je protekao mirno, imali smo svega 40 pregleda, to je za trećinu manje nego u ranijem periodu i već danima ne beležimo pozitivne COVID pacijente, što je svakako dobar rezultat, odnosno rezultat pojačane vakcinacije kod nas u našoj opštini. Mi smo u prethodnom periodu pre mesec dana bili procentualno najniži što se tiče vakcinacije kada pogledamo prosek vakcinacije u Rasinskom okrugu i jedna od slabijih tačaka i na državnom nivou, ali smo zaista reagovali nakon dobijanja takve informacije i organizovali smo se, da kažem, bolje i udružili snage i lokalna samouprava sa predstavnicima Doma zdravlja, tako da smo i u okviru delovanja medicinskih služba, odnosno patronažne službe, išli bukvalno od kuće do kuće i razgovarali sa ljudima šta je zapravo problem da je tako manji odziv u našoj opštini u odnosu na druge opštine. Takođe su se aktivirali i predstavnici mesnih zajednica i u okviru Doma zdravlja mi smo organizovali punktove, odnosno koristili sve svoje područne ambulante kojim su elektronski opremljene da možemo da sprovodimo postupak vakcinacije i evidencije vakcinisanih pacijenata i počeli smo sa vakcinacijom u svim mestima, svim nadležnim ambulantama i tu smo, da kažem, došli do dobrih rezultata i mi smo za nepune 3 nedelje povećali broj vakcinisanih za 1200 ljudi. Znači, pre 3 nedelje smo imali 2000 i nešto pacijenata koje su vakcinisani i sada već beležimo porast na oko 3500, što je zaista pohvalno i izašli smo, da kažem, iz tog dela gde smo beležili neki nizak procenat. Ono sa čime se susrećemo kao problem jeste da ova brojka koju sam vam navela zaista nije realna brojka. Mi imamo u našoj opštini mnogo veći broj vakcinisanih. Imamo radnike u kruševačkim firmama koji su se vakcinisali u Kruševcu. Imamo veliki broj meštana koji su u početku dolazili jer su bili zainteresovani za primanje Pfizerove vakcine i ruske, koju mi nismo imali na početku u ponudi za vakcinaciju, već smo prevashodno kineskom vakcinom vakcinisali zainteresovane. Tako da ćemo pokušati da dođemo do informacije preko Zavoda za javno zdravlje koliki je zaista procenat vakcinisanih u našoj opštini, ali ja sa sigurnošću tvrdim da je veći broj zato što u kontaktu sa ljudima mi čujemo da neko je primio vakcinu na nekom drugom mestu, prvenstveno ovde u Kruševcu, a nije kod nas. Sada je zaista olakšano da dođemo do vakcina svih ljudi koji su zainteresovani, jer ne mora da se prijavljuje preko e-uprave kao što je ranije bila procedura. Sada je dovoljno samo doći u nadležnu ambulantu, podelili smo po datumima, zna se tačno u koju ambulantu smo organizovali kog dana vakcinaciju, tako da se građani i bez nekih, da kažem, i troškova i bez gubljenja vremena tu u svom mestu, u svojoj mesnoj zajednici imaju mogućnost da se vakcinišu. Mi moramo da po tim područnim ambulantama vakcinišemo samo kineskom vakcinom, jer za Pfizera i za rusku vakcinu znate da postoje posebni uslovi čuvanja i jedino što koristim priliku da građane zamolim jeste da dođu u Dom zdravlja da se prijave jedino za Pfizerovu vakcinu, jer kada otvorimo jednu ampulu Pfizerove vakcine, od nje vakcinišemo 6 ljudi. I kod nas mora da bude, da bismo otvorili jednu ampulu, mora biti prijavljeno ukupno 6 ljudi, jer nemamo mogućnost da stavljamo sa strane ili da kažem da ne iskoristimo ni jednu dozu, prosto moramo sve da iskoristimo što imamo. Eto tako, situacija je zaista bolja i ja zaista izražavam i zadovoljstvo kao lekar što je situacija bolja i na cijeloj teritoriji naše države, jer pokazujemo da jednom dobrom organizacijom i vakcinama koje smo imali u svakom trenutku u ponudi
pružamo mogućnost da pobedimo zaista ovaj COVID i da se vratimo normalnom životu. Jedno vreme COVID je na neki način usporio sve ostale aspekte života, prosto nismo govorili ni o projektima, nismo govorili ni o čemu drugom osim o virusu, širenju, sprečavanju širenja, ali vi niste prestali da radite. Manje smo govorili o tome šta se radi mimo vakcinacije, mimo imunizacije, mimo svega ovoga, ali vi gomilu novca ste prikupili u poslednjih koliko, par meseci. Tako je, od septembra meseca, od kad je konstituisano, da kažem, ovaj novo rukovodstvo opštine u opštini Varvarin, lokalnoj samoupravi, mi zaista imamo čime da se pohvalimo. Jeste da je COVID, da kažem, usporio realizaciju mnogih projekata državnih, a naravno i na nivou lokalne samouprave, jer se to direktno odražava i na nas. Ali mi zaista, znači, od septembra meseca do današnjeg dana u naš budžet lokalni se slila velika količina novca. U pitanju je 94 miliona koje je opština Varvarin dobila od različitih resornih ministarstava. Ja zaista koristim priliku i da istaknem i da se zahvalim svim ministarstvima nadležnim u koje smo mi uputili. Prošlo moje gostovanje, pričali smo o tome gde smo konkurisali, a sada možemo da pričamo o tome gde smo dobili novac, jer je već prošao taj period kada se odlučuje ko dobija novac. I 94 miliona koje je opština Varvarin dobila od države je 1/5 celokupnog budžeta. I mi zaista, mislim, ne stajemo ovde. Trudit ćemo se da još više novca dođe u našu opštinu, ali trenutno se kod nas provode projekti koji su od ogromne važnosti za opštinu Varvarin. Mi recimo prvi put smo dobili od Ministarstva privrede novac koji ćemo uložiti u uređenje poslovne zone. Vi znate da mi na našoj teritoriji opštine Varvarin nemamo otvorenu fabriku i ovo lokalno rukovodstvo sadašnje će zaista ceo mandat da uloži napore, da stvorimo uslove i nadam se ne celog mandata da stvaramo uslove, nego u ovom mandatu i da dobijemo fabriku, odnosno da zadržimo naše meštane da budu tu na našoj teritoriji opštine Varvarin i da imamo šta da im ponudimo, da imaju gde da rade. Mi smo od Ministarstva privrede dobili 25 miliona, kao što vam rekoh, za uređenje poslovne zone u selo Varvarinu. Mi i sada u ovom trenutku imamo zainteresovane fabrike, kompanije koje žele da otvore fabriku u tom delu poslovne zone, a mi ćemo u junu mesecu, već početkom izvođenja ovih radova, koje obuhvataju izgradnju kanalizacione mreže i potpuno novu putnu infrastrukturu, stvoriti apsolutno sve uslove da neko otvori fabriku, odnosno da ponudimo mesto i apsolutno sve uslove za realizaciju takve investicije. A takođe smo u našem budžetu od naših lokalnih sredstava odvojili i 2 miliona za parcelaciju i preparcelaciju, odnosno izradu plana detaljne regulacije i stvaranje industrijske uslova za stvaranje industrijske zone u Gornjem Katunu. Tako da ćemo imati te dve lokacije i obzirom da smo projektom Čista Srbija u prvih 5 opština u Republici, o tome sam govorila, ali povezano sa ovom industrijskom zonom Gornji Katun, pošto smo i predočili planove izgradnje, te stvaranje uslova za izgradnju industrijske zone, dobili smo i dodatni novac za izgradnju kanalizacione mreže u Gornjem Katunu. Tako da ćemo i tu imati potpuno uslove sve koje možemo da ponudimo potencijalnim investitorima. Prvi put je opština Varvarin dobila novac ovako po ovom konkursu od Ministarstva privrede da stvaramo uslove za izgradnju poslovne zone. Osim ovih para, mi smo dobili i novac od Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave i opština Varvarin je u prvih 8 opština i gradova koje su dobile ova sredstva. U pitanju su sredstva u iznosu od 4,5 miliona za izgradnju jedinstvenog upravnog mesta. I tako da će naš uslužni centar da dobije potpuno novi izgled. Mi ćemo unutrašnjost potpuno rekonstruisati ovim novcem i stvoriti jedan jedinstveni šalter gde će građani opštine Varvarin sve poslove administrativne prirode moći da reše na jednom mestu. Bez trošenja i gubljenja njihovog vremena, bez troškova, na jednom mestu će dobiti apsolutno sve za što su došli i da predaju zahtev i da dobiju odgovor za što su došli, odnosno kako je realizovan njihov zahtev. Pored ovog novca, mi smo u Ministarstvu kulture
dobili 4,5 miliona za rekonstrukciju unutrašnjosti zgrade Doma kulture, opštinske biblioteke. Mnogo su nam značajna ova sredstva zato što smo planirali da rekonstruišemo jednu prostoriju u kome ćemo stvoriti uslove za pravljenje mini ateljeja, odnosno pozorišne scene, zato što nam prosto pozorište nedostaje u našem gradu. Želimo da mnogo je ljudi zainteresovan da se oživi pozorište i da imamo i tu kulturnu manifestaciju u ponudi, i rekonstruisat ćemo jedan deo zgrade poslednjeg sprata gde ćemo stvoriti uslove za multimedijalnu konferencijsku salu, potpuno elektronski opremljenu, koju možemo da koristimo i za bilo kakve sednice skupštine, opštine, književne večeri. Znači, to svakako je multimedijalno i korisno za celokupnu našu održivost kulture u našem gradu. I 22 miliona, kao jedna veća suma, od Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave je došla u našu opštinu, i taj novac ćemo koristiti za kompletnu rekonstrukciju fasade zgrade Doma kulture, tako da, i zamenu stolarije, tako da zaista dobijamo jedan potpuno nov izgled te zgrade koja nam se nalazi u centru, i to će svakako oživeti naš grad. Vaše te infrastrukturne projekte podržava Republika, podržavaju resorna ministarstva, ali vi u budžetu odvajate sredstva da unapređujete i putnu infrastrukturu i samu lokalnu samoupravu. Tako je, lepo ste me podsjetili, nekako uvek mi dođe malo vremena kad dođem uvek kod vas da gostujem, da ne zaboravimo zapravo i taj deo, da pomenemo da je trenutno raspisana javna nabavka za asfaltiranje po lokalnim mesnim zajednicama, a iz lokalnog budžeta su sredstva odvojena. Mi na godišnjem nivou odvajamo oko 42 miliona samo za ulaganje u putnu infrastrukturu, a sada smo negde za 50%, negde oko 23 miliona raspisali javnu nabavku u jednom dahu, jer zaista je, ranije nismo mogli da, recimo, za 20 miliona planiramo asfaltiranje, ali je svakako sva ova sredstva koja su došla u budžet uštedela naš lokalni budžet, tako da sada možemo mnogo relaksirajuće da pristupimo realizaciji našeg lokalnog budžeta. Tako da će se asfaltirati u narednom periodu. 11. juna je otvaranje javne nabavke i nekoliko dana za uvođenje u posao, znači već u ovim lepim letnjim mesecima mi ćemo moći da realizujemo ono što smo zamislili. Sada će biti asfaltirane 4 veće mesne zajednice: mesna zajednica Bošnjane, Bačina, Obrež i Zalogovac, i u toku su radovi na izgradnji mosta u Maloj Kruševici, koji su bili zaplanirani u 2020. godini, ali zbog loših vremenskih uslova se produžio, da kažem, rok izvođenja radova, i trenutno se izvode radovi. I ono što je zaplanirano za u budućem periodu, to je za još 5 miliona ćemo raspisati javnu nabavku za dve manje mesne zajednice, Gornji i Donji Krči. Hvala vam na svim ovim informacijama. Zaista se mnogo radi na teritoriji opštine. Da, tako, i trudit ćemo se u narednom periodu da dođemo sa još novim i većim investicijama. Čim budete imali nove vesti, eto vas kod nas. Hvala vam još jednom na gostovanju. Hvala vama.